Predstava Zvezdara teatra Korešpondencija slavi jubilej, to je 50. izvođenje. Da, prvih 50. Ovdje naši gosti su glumci Jelena Stupljanin i Joakim Tasić. Dobro jutro. Dobrodošli, čestitamo. Hvala. Da. Hvala puno. Ova predstava je uživala ponovno 2018. godine, ali i 80. godina bila baš značajan deo, kako kažu, beogradske pozorišne scene. E sada, da li ste malo ispratili pa napravili neko poređenje, pa možete da nam kažete kako danas predstava izgleda, koliko je drugačija od one koja je već napravila značajnu brojku? Da. Pa drugačija je skroz. Mislim da ne može da se poredi ni u kom smislu, ni mi kao glumci, ani kao rediteljska postava. Ona predstava je bila duža, drugačije su glumci na sceni radili, sve nekako vreme je bilo drugačije, iako komad je takav da je sve vremenski, može i danas da se gleda, i tako je Gorčin Stojanović, reditelj ove naše predstave, uzeo taj komad i sad ga predstavio u današnje vreme, današnjoj publici, tako da ima svoj neki novi neki odjek koji nosi sa sobom. Dakle, samo da podsjetimo, to je urađeno prema delu Zlatno runo Borislava Pekića, Borislav Mihajlović Mihić je uradio tada dramatizaciju. Opet moramo to poređenje, zato što je to bila pozorišna lektira. Koliko je teško sada ući u jedne cipele koje je nosila Ružica Sokić ili Caci Mihajlović, da ne pričamo o Danilu Bati Stojkoviću i ostalim velikanima. Pa da, nije teško, ali svakako nosi neku odgovornost. Mislim, ja bih dodao nešto još. Mislim da je reditelj Gorčin Stojanović napravio u ovoj verziji svoju adaptaciju tog, da kažem, komada koje je Mihić adaptirao. Dakle, ubacio neke svoje još delove monologa koje prave novu verziju predstave kod dve. Naravno da je sigurno odgovornost. Mislim da je Jeleni malo veća. Ja sam se sa Cacijem video i on je bio na premijeri, tako da mu je on predao te cipele. Nosim, predstavlja odgovornost, ali to je, mislim, samo nama čast i podstrek da to odbranim. Kažete drugačije? Bio je gost, imala sam jednog gosta, prijatelja koji je gledao i tu prethodnu, odnosno predstavu koja je igrana u Ateljeu 212 i rekao je, sećam se da je Ružica imala jedan bič i to mi je ostalo u sećanju. Gde je to? Ali da, ali tvoja kosa je sada nezamenljiva, tako da svako ima nešto svoje. I svoju dinamiku i estetiku. Naravno, sa Ružicom, ja nekako imam i neki svoj omaž koji dajem njoj u predstavi, ali mi je drago da na kraju krajeva ovoj tekst je toliko značajan da ga sadašnja publika, mladi, pre svega vide i čuju. Da li u tome vidite razlog što se ovom komadu publika iznova vraća? Dakle, postoje one pozorišne predstave koje publika odlazi da pogledaju po nekoliko puta i ova predstava je jedna od njih. Jeste, nama ljudi javljaju stalno. Da, apsolutno tekst, apsolutno tekst. To je ta neka mitska priča, zaplet koji glavni junak prolazi, dakle, ima neki taj preokret u samoj priči, njegova promjena koja je jako važna, koju svi pratimo i mislim da je to važno. Ta neka i ta mitska okosnica, porodica, postoje neke stvari koje su sve vremenske, kako kažemo. Odmetnuti sin. Tako je. Zbog glavu za cirkuskom igračicom. Tako je. Zbog ljubavi, zaljubljenosti, zbog neke strasti platilo, cijela firma zamalo da plati. Tako da te su stvari koje su jako važne. Životne. Pritom je sve izuzetno duhovito. Ljudi dođu i smeju se naglas više puta i ponavljaju rečenice za nama. Tako da u današnje vreme to je jako bitno, vrlo inteligentan komad, a zapravo vrlo duhovit. Kako će se vi proslaviti ovo jubilej? Da pitamo, eto i to. Jeste li nešto isplanirali, neki program poseban? Pa dobro, Zvezdara teatar, naravno to uvek, oni organizuju divno druženje posle svake predstave i mi smo takva ekipa, pored Joakima i mene, Branislav Lečić, Anica Dobra, Slavko Štimac i Bane Vidaković. Svi veseljaci. Svi smo, da, nekako volimo se i lepo, da, lepo zajedno. Uživamo jednim u drugim. Mislim, samo da napomenemo da mi ovo igramo svega godinu dana, tako da mislim da je to jedan rekordni tempo koji postižemo i naravno hvala Zvezdara teatar koji nam je to obezbedio. To je nama jako bitno, jer ova predstava je sačinjena od monologa. Mi monološka je forma, tako je prepiska pisama. I zanimljivo mi je na jedno od posljednjih igranja kako ljudi reaguju na PS, postscriptum. Mislim, to je sad smešno, to je sad nešto toliko staro i mislim i iskorišćeno. Da, da, da. U vremenu ovih savremenih mreža. Dobro, predstava je učestvovala i na festivalima, stigli su i nagrade. Mi uvek našim dragim gostima damo priliku da se pohvale. Da. Dobila je predstava mnogo nagrada za najbolju predstavu. Joakim je dobio nagradu za mladog glumca više puta. Anica Dobra, Branislav Lečić, svi su nekako pokupili po nekoliko nagrada, tako da smo ponosni i na to. Mi vam čestitamo, želimo uspešan i srećan jubilej, pa neka se ta brojka umnoži još mnogo, mnogo puta. Tako, preporučujemo generacijama koje rastu, koje nisu videli onu postavu, da vide sada ovu u Zvezdara teatru. Hvala vam. Hvala i vama. Manifestacija